Dobro večer, poštovani gledaoci. Želeo sam ovim videom da podsjetim na jednog vrhunskog košarkaša, Harisa Brkića, koji je igrao za Partizan. Inače, ja sam Delija. I želeo sam da kažem, svi smo mi ljudi, svi smo mi Srbi, bez obzira za koga navijamo, za koga igramo, da li za Zvezdu, Partizan, Rad, Vojvodinu, to je totalno nebitno. I eto, ja sam Harisu Brkiću posvetio pesmu. Pesma se zove Kratko i jasno, Haris Brkić. Bio sam mali kad si harao pod koševima, a oni u igri protiv tebe ko na nosilima. Rastao sam sa svakim tvojim novim cik-cak dvokorakom, oni te okom traže, a ti već skokom. U visine, sa loptom u mreži, nijedan poen nije mogao da ti beži. Navijači u transu, Haris je jedan, svaki pokušaj da te zaustave ispao im je bedan. Živeo za Partizan i crno-bele boje, Haris je bio i ostao šampion i tako stvari zauvek moraju da stoje. Svi smo mislili da se nikad neće završiti ta prelepa odiseja, samo trofeji, čuveni dvokoraci i dobra pleja. A dođe to prokleto decembarsko veče, Oroz povuče prokletnik i krv tvoja crno-bela poteče, al prevari se krvnik misleći da te ubio, u stvari je samo sebi presudio. Bio si tih momak koji je svojim delima pričao, nije bilo čoveka kojim se kao takav nisi sviđao. Svi su te voleli i vole te i danas znaj, uspomeni na tebe nikad neće doći kraj. Legenda si bio Harise i ostao za života, većeg ispod obruča nije bilo i kad dođu neke nove generacije i neka nova stota. Godine i vekovi su ništa u poređenju sa tvojom igrom, igrom najhrabrijeg junaka sa najglamuroznijim igračkim stilom. Harise Brkiću, večna ti slava i hvala. Živi zaovek, čuvena petica.